Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Portret kod Ivana. Moje ime je Ivan Kocić, ja sam likovni umetnik i u emisiji gostim naše poznate umetnike, ljude iz sveta muzike, dramske umetnosti, likovne umetnosti. Danas mi je izuzetna čast da imam za gosta našeg poznatog dramskog umetnika Nenada Nenadovića. Nenade, dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala ti što si se odazvao našem pozivu. Siguran sam da mnogi od gledalaca imaju gomilu pitanja za tebe. Mnogi su uz tvoje priloge emisije odrasli kao i ja u ostalom. Pa me interesuje, dok ja počinjem sa skicom tvog portreta, interesuje me kako je mali Nenad našao glumca u sebi, kao dečak. Pa sad, ne znam li da kažem ono što bi trebalo, ili ono što se stvarno desilo. Samo ili iskreno. Ono... Eto, da, ono ako bi krenuo od onoga što se stvarno desilo i kako to zaista izgledalo, pošto bi svako od nas voleo da napravi neku romansiranu svoju biografiju i da to sve bude lepo, ali generalno bio sam dosta nemirno dete, ako hoću da ublažim svoje ponašanje. Znači, dosta nemirno dete, koga su svašta su učili, razne komšinice, tetke i stvari. Živeo sam u ulici Džordža Vašingtona, to je tamo kod Bitefa, kod Bjolionijeve pijace, u jednoj maloj kući, maloj uđerici, koja i dan danas postoji, a obećavali su kad sam ja bio mali da će biti srušena i da će na to mesto da se izgradi velelepna zgrada. To se nije desilo do dana današnjeg. Uglavnom imao sam i neko malo dvorištance od nekoliko kvadrata i u tom nekom stanu 19 kvadrata, znači ne više od 19, uspevao sam da budem nemiran, da imam svoje dvorište, da u nekom velikom dvorištu koje prave tri ulice, Cetinska, 29. novembar i Džordža Vašingtona, da odrastem. U stvari imao sam najveće dvorište u Beogradu, pretpostavljam. Imali smo i tu sreću da je tu bio Košarkaški savez Jugoslavije u to vreme, pa sam upoznao i Krešimira Ćosića i sve ljude iz te ekipe, koji su to tako oplemenili, napravili tu i koševe i fudbalske golove i sve, i tu sam odrastao i bilo mi divno. Mnoštvo dece, mnoštvo mama i sve je bilo božanstveno, ali ja sam pored svega toga, sve su mi nešto nagovarali da govorim razne stvari, da radim razne stvari, bio sam vrlo nemiran. Tako da je nekako prirodan put bio da se to nekako pretvori u životni put, to je da taj neko ko je nemiran postane jednog dana glumac. Jer ja sam glumio po ceo dan. Ja sam imitirao svoje drugare, ja sam se igrao s onim autićima, pa sećam se, to su bile igre mnogo bolje nego što jadna današnja deca imaju mogućnost. Sem onoga što se guraju oni automobilčići 1, 2, 3 koja mi je bila omiljena. Imali smo, na primjer, u tom parkiću, imali smo neko malo brdašce i u tom brdašcetu smo mi napravili putiće i sa tim autićima smo imali, ne znam, ja sam držao benzinsku pumpu, neko je držao restoran i onda sad neko dođe kod mene, a listovi od drveća su nam bile pare i tačno mali list je bio dinar, ovo je veliki 5, ovo je veliki 10 i mi podelimo pare na početku i onda neko dolazi, kupuje kod mene gorivo, ja plati gorivo, ja odem posle u restoran pa platim to istim listovima njemu restoranu ručak, odvedem nekoga i tako smo se igrali po ceo bogovetni dan. Vreme brzo prolazilo. Ali sam morao da glumim. Glumio sam razne likove tu dok smo se igrali tim autićima. I tu negde u četvrtom razredu osnovne škole, petom, tata koji generalno nije baš preterano mnogo verovao da će od mene biti nešto u životu, jer je stalno vidio koliko sam nemiran i koliko sam na ivici druženja sa prutom koji se zvao Mirko i koji je stajao, imao sam jedan lep divan prut, koji je stavio iznad štoka od vrata i taj Mirko me stalno gledao i onda kada ja Mirka nekad sklonim ili uspem da ga polomim, onda me tata pošalje da idem po Mirka, a bilo je divnih tih Mirkova u... I onda ako donesem Miraka i kad donesem neki mali koji ne boli, on kaže ne, donesem neki, jer bolje ti da doneseš nego ja da ga nabavim, jer taj koji će onda nabavi ima ozbiljnu težinu. I uglavnom, između tate koji je bio tako relativno strog zaista i mame kod koje sam uspeo da... nekako da se izvučem, da nekako da prevarim, da šarmiram, da šta god uradim, i koja je bila dosta slaba na mene jer sam bio jedinac. U toj nekoj priči u četvrtom, petom razredu krajnje slučajno smo na radiju čuli neku reklamu koja je išla da čuvena škola Bate Miladinović, u to vreme čini mi se jedina u Beogradu, pri dramskom studiju, pri radio televiziji Beograd, tad se to tako zvalo, da vrši upis novih članova u taj studio, deči. I tu ja kažem, mami, ja bih otišao da to probam kad već to radim po kući po ceo dan i u dvorištu i u školi. Onda znači, samo inicijativa. Da, i mama je rekla, nemam ništa protiv, ja ću te odvesti. To je bilo u Makedonskoj.
gde je sad taj studio 10 čuveni u Makedonskoj. Ali ajde da ne kažemo tati, jer tate otprilike nije pretrano mnogo verovao i da ne bi doživljavali tipa važi ti, da, važi u redu. Onda smo rekli ajde da ćutimo, pa ako se ništa ne desi, ništa nećemo ni da kažemo, a ako se nešto desi, onda ćemo mu priznati. I tako je bilo. Otišao sam, to je bio početak petog razreda, neki septembar, sećam se i pesmice koju sam govorio, morali smo da govorimo pesmicu i da čitamo. Ja sam inače vrlo brzo naučio da čitam, pre nego što sam krenuo u školu sam naučio da čitam, jer su me roditelji prevarili. Tako da kod nas u kući tu imate neke određene prevare, ja njih, oni mene. Imali smo televizor i dole su išli oni titlovi kako već ide titl za film. I onda su se oni stalno pravili blesavi kako oni ne mogu da stignu da pročitaju to i kako ne vidi dobro i kako to sve nešto brzo ide, nego da li bi ti ih jedva čekamo kad će ti više da naučiš ta slova, da nam ti to malo čitaš. Ja sam sa 5-6 godina već kao shvatio to kao jednu ozbiljnu ulogu, da. Da, i naučio da čitam i bio vrlo ponosan što sam im čitao filmove stalno i to brzinom kojom ide titl na televiziji, dok jednog dana nisam još ni krenuo u školu, dok nisam video da u sobi gde se nalazi televizor više nema nikoga, nego ja sam sebi čitam, misleći da su oni naglas, misleći da su oni tu. I shvatim u stvari tad prevaru, da su oni to meni rekli, važi, važi, čujemo mi šta ti pričaš. I tako je ostalo da sam vrlo rano naučio da čitam i nije mi predstavljao problem da pročitam neki tekst kod bate na mikrofon. To sam pročitao bez problema, što obično deca imaju problem malo i s riču i kad je nov tekst u pitanju, ja nisam imao ta vrsta problema. I govorio sam neku pesmicu, sećam se, u Plićaku, Vrbaku, gde je tiha troma voda, gde je dežurna roda hoda, gde se žaba važno četka, gde je ševar gustko, tako nešto ide. I negde na pola pesme on je meni rekao, hvala, ne treba, doviđenja. I ja sam pomislio, čim je prekinuo, da je to to i da nema ništa od toga. I onda kad sam izašli ispred i sačekali, pročitali su moje ime da sam primljen u tu grupu. I sad tu je bilo nekih nivoa. Ta prva grupa dolazila samo nedeljom, onda sam ja došao u nedelju, onda je on rekao, ne, ne, ti ćeš preći, kao, vidi se da sam kao dobar, prećiš u grupu ponedeljak i ponedeljak i četvrtak, na primjer, sad možda grešim, to je bilo davno. I ja sam odmah sutradan došao ponovo u grupu novu, ponedeljak, a onda je on rekao, ne, ne, nisi ti ni za ovu grupu, nego dolazi ti utorkom. Ima neka grupa koja dolazi utorkom. Dobro, okej, ja dođem i utorak na čas. I onda je on pogleda mene utorak i kaže, ne, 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 ipak ti dolazi sredom i petkom, za koju sam kasnije saznao da je kao bila najbolja grupa tu i trebalo ti je neko vreme da ti iz te grupe u grupu pređeš. I ja sam od te srede praktično sve vreme u toj školici glume išao sredom i petkom. I imao sam tu sreću, sam počeo sa nekim emisijama Dobro jutro, deco, to je ono što nas je budilo u 7 ujutro sa onom ptičicom koja crkuće. I sećam se da je to mene budilo kad sam išao u školu. I onda možete misliti kakva je sreća bila kada čuješ svoj glas ujutro kako te budi da recitiš neku pesmu i treba da ideš u školu. Pa te onda nastavnica čuje pa kaže, jao, pa čuli smo te jutros. To je bilo potpuna fascinacija. I tako je sve krenulo. Onda su počeli reditelji koji su u to vreme dolazili kod bate non stop da provere kako mi radimo. I tako poređaju nas. I onda nas poređaju. I jedna od takvih audicija u školici je bila ključna u stvari za to neko moje traženje glumca u sebi. Gde su došli Dragan Nikolić i Aca Đorđević. Spremalo se snimanje Povratka otpisanih. To je nešto što inače ovih dana ide kao repriza na televiziji po ko zna koji put. I poređali su nas i onda su oni tako se nešto domunđavali tamo vamo i rekli tog moljca, tog nekog koji treba da igra glavnu u 6. epizodi, koga na kraju ubijaju. Rekli su kako se ti zoveš, koji ide u školu tamo vamo i kao ti ćeš. I tako sam dobio tu priliku da sa nekim ljudima koje si do tad video samo na televiziji, koji su bili zaista veliki idoli. I Voja Brajević, i Dragan Nikolić, i Paja Vujsić, i gomila nekih drugih glumaca, ti u stvari s njima treba da glumiš. To je onako strašno bilo. To je pritisak bio stravičan i ogroman i bilo mi mnogo teško, jer nisam mogao da se odvojim. Ja sam doneo, sećam se, prvi dan neku svesku i Gagi doneo da mi se potpiše, sam skupljao na tim radiodramama, sam skupljao autograme. Koliko si tad godine njih? 11, na primjer. 64. to je bilo 75. Smo snimali u jesen, a i zimu, a 76. je bilo emitovano. Ja odem kod Gage i kažem, ja, ako biste mogli da mi se potpišete, on kaže, čekaj bre. Kako to i to sad? Ti misliš da mi kolege između sebe dajemo autograme drugima?
Si vidio ti da sam ja sad od Voja neka traži autogram ili... Znam mi sad kako je bilo Voja dođe tebi i kaže, molim, s kolega, možete ne dati autogram. Kakav autogram? To se ne daje kada počneš da glumiš nekim u seriji. To samo ovi koji... Jao, ja kažem, jao, jeste. I ja prestanem. I ta svezka mi je stala tog dana, tako kako sam skupljao autograma. I da odatle više ne skupljam autograme, jer mi je Gaga rekao da se autogrami, kolege ne uzime autogrami jedni od drugih. I ovaj, tako je krenulo to snimanje otpisanih koje je onako bilo stvarno divno i božanstveno. Sećam se da su mama i tata prvi put došli na moje snimanje neko da vidi kako ja radim. Upravo u noći kada se snimala scena Mog ubistvo. I kada je Stolar Anđelović trčao, to se snimalo na Slavničkom putu gore gde je sad Višnjička banja, gde su sad, to je bila neka stara ciglana gde smo snimali, inače veći deo otpisanih. Oni su došli sa onim fićem čuvenim. I onda su mi rekli, tiše, tiše, snima se scena, tate je ugasio auto, izašao iz kola zajedno sa mamom. Onda je onaj asistent reditelja rekao, eno ga Neša gore. Ja trčim uz neko brdo, čuje se Stolar Anđelović koji kaže, stani, stani, puca. I ja padam na vrhu brda. Moja mama, naravno, doživljava nervni slom, šok potpuni. Tata isto, sedaju u kola, ostali su još jedno oko 10 minuta, vratili su se nazad i rekli su, mi da gledamo kako on gine i ne dolazi obzir. I nikad još nisu išli na snimanje. Znači, samo jednom su došli i baš su naleteli na tu scenu. I nikad više nisu išli na snimanje. Ali, uglavnom, bez njihove podrške stvarno ne bih ništa. Posle, naravno, tata i sve snage podržavao i vozio i pružao svemu. Da. Počeo da veruje. I, uglavnom, tako je sve krenulo. Posle toga su krenule razne audicije za razne filmove. Krenulo je Boško Buha film koji smo snimali 3 mjeseca u Crnoj Gori i u Srbiji. Tamo kakvi su uslovi bili? Mnogo teški. Da. Mnogo teški za snimanje, ali sve oko toga je bilo, to danas nema, to danas ne postoji. Misliš na profesionalizam, vrsta, da. Brige, ta vrsta priprema, ta vrsta snimanja. To prosto nije uporedljivo sa današnjim vremenom. Ali je bilo mnogo naporno. Snimali smo na minus 26. I priča je ozbiljna. Jeste. I trudili su se, svi su se trudili da nam uslovi, da uslovi praktično snimanja podsjećaju na to. Znači, baš je bilo teško. Jer smo mi bili u nekim tankim kostimima, sećam se da smo se mnogo smrzavali. Znači, deca ali, nisu imala povlašćenje tu neke? Imali smo utoliko što si iza kamere, dok snimaš, ti si u onim kostimima partizanskim i to je mnogo hladno. Međutim, iza kamere svako od nas imao po jednog garderobera koji je stajao s jednom ozbiljno debelom budom u kojoj si mogao da živiš napolju. Toliko je to bilo. I onda, kako kaže Branko Bauer, reditelj, stop, završen kadar, tako trče na tebe one garderoberke. Da te spasu. Onda te ogrnu skroz, greju te, supa se bujile u nekim onim kanisterima gde si svaki dan čaj, supa, sve topli napici. I praktično sve vreme je bila varijanta da sve što je van kadra, da ti bude što lakše. Zaista. I snimalo se relativno malo u toku dana, jer je dan kratko trajao, tako da smo mi kretali ujutro oko 8-9, a završavali već u 3-4 popodne, jer pada mrak i nema više svrhe. I onda u hotelu druženja sa svim tim glumcima, znači ta sreća, to prosto, te šale, te vrste, pogotovo u nas deci je bilo mnogo, ta igranja i to sve, mi smo morali da učimo tamo, čuvali su nas mame. Na jednu smenu je morala i moja mama da odradi, pa je čuvala sve. Da, pa tu je postala škola koja je morala paralelno da se... Ali tad nije moglo da se slika na, pa Viberom pa WhatsAppom, nego moja mama i tata u Beogradu uzmu nečiju svesku, ko lepo piše, pa odu pa iskopiraju u firmu, u David Pajić, pa se te kopije šalju nekim busem koji jednom, ne znam, u nedeljno dolazi tamo. Znači, moja nesreća kad vidim bus da mi čovjek donosi ovoliki štos nekih iskopiranih... Zaboravi čovjek Nemce, odmah, znači, zaboravi klano. I sad u 4 popodne svi idu nešto da se igraju, svi nešto idu, pričaju, sede, piju, ono. A nas, na primjer, desetak ide i prepisuje u svoju svesku, jer tako tim prepisivanjem u stvari kao najbolje naučiš. I išao sam na razredni ispit u to vreme, nije moglo da se... Eskivira razredni ispit. 3 mjeseca sam bio van škole, tako da nije bilo mogućnosti. I onda u tom razrednom ispitu sam uspeo da se saberem, ali nije bilo mnogo popušta, moram da priznam. Nije bilo ono kao, a on snima film. Ne. Nego morao si da savladaš to gradivo i ćao. I baš sam se pomučio.
Što mi posle nije bilo žao, zaista. Ali je to bilo poštenije, znači, yes, situacija nego danas, verovatno. Danas sam siguran da bi neko rekao, jao, bio si juče u realitiju. Mislim, to je taj pandam, verovatno, gledanosti. Pošto u to vreme gledanosti je bila stravična, znači taj film Boško Buha, to je bio nacionalni projekat. Da, ja mislim da je u startu bilo preko 10 miliona gledalaca. Zato što je moralo da gleda, morali su gledaju sve... Ali zato što nas je bilo toliko. U celoj zemlji, da. I onda kad ideš na premijeru, ti ideš u premijeru u Sloveniju, pa ideš u premijeru u Makedoniju, pa onda u Prištinu, pa iz Prištine u Zagreb, pa iz Zagreba u Podgoricu. A kako su reagovala deca na tebe? U školi. Pa da, ali i na tim premijerama. Pa to je od plakanja varijante kako... Jer oni su u to vreme se... Sve što se gledalo na filmu i na televiziji, to se doživljavalo zaista kao stvarno. Ja sećam jutro kada se prikazala epizoda Povratak otpisanih, nastavnica je bila ekstremno ljuta na mene. Ona nije htela sa mnom da priča ceo Bogovetni dan. Moja razredna, to je nastavnica petog razreda, šestog kad smo bili. Zato što je ona, kaže, ja sam sinoć toliko plakala. Da sam ja bila toliko ljuta na tebe, da sam mogla, ja bi te prebila. Što si ti kao to sebi dozvolio da pogineš. I bukvalno, na primjer, od kuće, ja sam stanao u Đorđa Vašingtona, išao sam u Đuro Đaković u školu. Od kuće do škole ti možeš da staneš sa 30 ljudi da popričaš. Jer ti kad tad kažeš bio si na televiziji, nema one čuvene varijante na kojoj televiziji, kad, koji program, kad je to bilo. Ne, to je bila tad jedna. I bio je drugi program koji u nešto vreme počinjao, tako da to nije značio ništa. I nije se propuštalo. Ali kad si uveče bio u 8 na prvom programu, nema šta drugo da se gleda, to se gleda. Znači to ili si u bioskopu, ali ko je kod kuće taj gleda otpisane, gleda uopšte te serije. Tako da je to bilo strašno. I drugo, pisma su dolazile, ja sam u jednom trenutku, bilo mi drago u to vreme svakom detetu, želeo sam da mi neko piše. I sad, da bi mi neko pisao, u to vreme izašli gomila nekih intervjua, ja budala uzem i kažem svoju tačnu adresu. Ali tačnu adresu. I tog trenutka shvatim šta sam uradio. I prvih 7 dana dolazi poštar koji nosi 2 torbe. Jednu torbu nosi za sve druge ljude i u drugoj torbi stoji nešto pisama dnevno za mene. Poludeo? Da. Pa kako nije, ljud beskreno. Prvi dan mu je bilo mnogo drago što kao on nosi u Đorđa Vašingtona tamo kod mene, nosi to. I ja dobio tih 100 pisama prvih i ja uzeo pa odgovorio svima. Međutim, sve u redu. To su pisma iz svih krajeva zemlje. Znači, i iz Rumunije, iz, ne znam nije, gde god se to videlo, gde god se gledao Boško Buha, gde god se gledao otpisani. Pa onda ti daš neki intervju u novinama gde kažeš šta voliš, pa ovo, pa ono. Pa kao ako biste volili se družite, znaš kako je već bilo, ono, dopisivanja. To je bilo vrlo popularno. I taj poštar je bio mnogo ljut na mene. I onda je donosio, ja sam prva 2 dana odgovarao na ta pisma. Treći dan sam shvatio da je to iskupo jer ti mora kupiš toliko pisama i markica. Onda sam kao proredio, pa sam kao odgovorio, ne znam, na 10 koje sam izabrao. Pa sam onda shvatio da to ne može ovo što se odgovara. I onda sam u nekom sledećem intervju rekao da je to sve u redu, da se svima izvinjavam, ali da nemam dovoljno vremena da se svima to otpiše. I uglavnom to je bila stravična vrsta popularnosti. Znači od svake prodavnice, od svakog mesta gde odeš, do škole, bilo gde, svi te znaju od nekle. I tako je to funkcionisalo. Sada kada se snimi neki film i kad kažu ako bude 30-40.000 gledalaca, to je kao ozbiljna cifra. I onda ti bude prosto žao, kažeš, svaki film tada je počinjao od, ne znam, 500.000 ili miliona. Pogotovo, na primjer, sećam se kad sam radio jedan od tih hit filmova koji su bili, a koje sam radio, bio neki Tesna koža. Pa taj prvi deo Tesne kože, Antologi. Ja ne znam koliko to ljudi gledalo. Znači, to je strašno bilo. Znači, a ja sam tu nešto govorio na nekom engleskom, pa su me zapamtili da pričam Jenny kissed me when we met i onda, znaš, onda me zapamte zbog toga i tako to bilo je. E, onda dođe neka serija koja isto napravila veliki haos, a to je Priča iz majstorske radionice gde sam imao veliku sreću da radim sa Zoranom koji me obožavao u to vreme. Ipak si mu bio šegrt. Jeste, ali smo privatno, znači on je, kako da kažem, bio je vrlo ozbiljan i težak i sve, ali mene je nešto mnogo, mnogo voleo, valjda zato što mi nije bilo ništa teško. Ni da mu donesem, ni da mu prenesem, ja sam to smatrao kao kao jednom čašću, tako je, da mogu da mu služim i da mu nešto pomognem. Tako da smo se mnogo družili, snimali smo dosta, snimali smo 3 meseca u jesen i 3 meseca na proleće. Znači, Zdravko Šotar režirao, da ne pričam koji su sve glumci igrali tu. Znači, ko se prošao? Tako je, znači ne postoji prosto, ja ne znam da li postoji neko od tih ozbiljnih glumaca i glumica ko nije prošao kroz tu seriju.
priča iz mesterske radionice i meni nije bilo teško budem svaki dan na snimanju. Oni su meni rekli, ti moraš budeš svaki dan jer se ne zna ko će od njih da otkaže, a koju ćemo scenu snimati, jer su svi bili zauzeti. Tada je, na primjer, sećam se, Bata Živinović snimao tri filma tokom dana. Znači, u jednom danu njega su kola vozila na tri različite lokacije da snima tri filma različita. Tako da on se nama tu dolazi i hvala se. Opet je imao dovoljno energije da bude onako šmeker u seriji. Bukvalno, da. Dođe i kaže, ja ne znam da me voze sad. Evo, da me odvedu, ja ću tu kao da snimam neki film, pa će to da bude. I onda u kojoj pauzi dođe kod nas to da snimi. Mi smo to snimali kod Liona. Da, tražio sam ja. Ravanička. Ravanička ulica je paralelna sa bulevarom, tu smo snimali. I to je bila super ta serija. I ona je napravila veliki, veliki pomak, isto hit serija. I tako, to se nekako sve samo otvorilo, onda sam posle otišao na akademiju i nekako sve išlo nekako sve. To je bio taj neki prirodni put? Da, bukvalno, da. A jesi ti shvatao, mada si mi delo mi i odgovorio na to pitanje, jesi shvatao tu glumu u tom trenutku, dok si bio dečak, kao jednu vrstu igre ili si joj prilazio kao ne, s tog posla? Ne, samo igra. Nisam ja bio tu ni siguran šta će to posle biti. Jer ja sam, na primjer, imao još jednu veliku ljubav, to je bila šah. Ha. Moj tata igra ozbiljno dobro šah i on me naučio svemu i kao mali, gledajući kako on, ma ne bih mogao da kažem satima, pre bih mogao da kažem danima. Danima, da, šah, to su uporni ljudi. Tu se zaboravi, ja ne znam koja je to vrsta zavisnosti. Znači, to meni, ne znam kako bi mogao u kom, kao kad bi neko igrao karte, pa sad on zaboravi i koja je doba dana, i gde je noć, upravo i gde je dan. Vrlo često mu se desilo da igra do 6 ujutru, u pola 7 radi, i da on ode samo tamo jer padne na nos, on ne može više da vidi na oči. Pa ta strast je neobjašnjiva. Gledao sam pre nekih možda 10 dana o Kasparovu i Karpovu, da, koji su 6-8 mjeseci igrali u tih 80-ih. I to je neobjašnjivo. I oni tu, kako da kažem, vario cigaru za cigarom i pušio po 3-4 pakle dnevno. Ja nikad nisam pušio, ali sam rekao da sam moj tate pušio za nas obojicu, za 2-3 života. Ali realno, lično mislim da su moja pluća potpuno ista kao i njegova bila, zato što valjda taj ko pasivno puši tu, pretpostavljam da i on nastrada. A ja sam, mi smo bili u toj jednoj prostoriji u kojoj smo živjeli i oni stalno imaju neke goste i stalno su dolazili neki drugari koji su igrali šah. I ja sam hteo morao da naučim da igram taj šah. I ispostavljalo se da sam ga dobro naučio. Jedina moja greška bila je što sam bežao od knjiga za šah, a ljudi su govorili da ne možeš da igraš šah ako ne naučiš te knjige. A ja sam hteo da dokažem, kao i moj tata, da i čovjek bez knjiga samouk može da se nosi sa onima sa knjigama. I to se i desilo. Ja sam igrao za RTS, neku tablu omladinsku, i ozbiljno sam dobro prolazio u tim stvarima i to mi je bila velika ljubav. I u jednom trenutku, negde u 6. i 7. razredu, sam imao veliku dilemu, ali ozbiljno veliku dilemu, da li ću se baviti šahom, koji sam obožavao, ili ću se baviti glumom, koji sam isto obožavao. Jer imao sam, na primjer, jednog druga, koji se zvao Vaca, ili mislim da se zvao Vasilije, pa ga zvali Vaca, sa kojim sam u tom parkiću o kome pričamo, u 5. ili 6. razredu, on je bio mnogo stariji od mene, igrao šah bez table. A krenuli smo tako što smo hteli da igramo šah nas dvojica, tu, a onda smo obojice zaboravili da ponesemo tablu i šah. I onda je on rekao, pa dobro, ajde da probamo bez table, da vidimo koliko ćemo da izdržimo. I onda je ta priča o tome da igramo bez table, prvu smo partiju i odigrali 10-15 poteza, ne više. Da bi nam se to mnogo svidelo, da bismo mi sebe naterali da sedimo ovako kao dva ludaka na klupi, sedimo, to je stravična koncentracija bitna. Prosto, to znači on igra na pamet? Da, tako. Znači ovako idemo. Znači ja idem E4, on kaže E5, ja kažem lovac C3, on kaže lovac C6. I sad mi tako idemo i dođemo na primjer do 25. Znaš šta znači 25 poteza? To ne znaš ni koja ti je figura na tabli. Znači prosto ne možeš da zamisliš koliko si poneo figura, to jest uzeo, koliko ti je ostalo, gde je koja figura. I onda negde u 25. potezu shvatimo ja i on da nam bledi Polako slika i nas ne mrzi, mi otrčimo do kući. Donesemo tablu jer nam se svidela partija i onda krenemo iz početka šta je ko igrao. To je takvo razvijanje mozga, da je to neverovatno. I onda sam tako igrao šah na slepo, znači bez table. I tako da sam u prvom razredu gimnazije, to mi je bio jedan veliki, najveći uspeh moj šahovski. U prvom razredu gimnazije, Svetozar Gligorić, čuveni koji je išao upravo u Beogradsku gimnaziju, odluči da za neku proslava 100 godišnjice ili već ne znam koje, nečega, da održi simultanku u svojoj rodnoj školi, logično, sa đacima i profesorima škole Prve Beogradske gimnazije. Ja tek krenu u školu, znači prvi gimnazij, i sad kreće naš profesor ruskog, koji je,
to su sve majstorski kandidati, vele majstori, to su sve titule. Ja nemam nikakvu titulu, ja nemam ništa, nisam išao ni na takmičenje, ni na... I on krene i kaže ovako, deco, dolazi nam Svetozar Gligorić, ko ima koju tu kategoriju, neka mi se javi. Ja nisam nešto ni znao kako to odide i sad jednom javi se naš proslavljeni posle šahista Damjanović, koji ne znam je velemajstor, pa je ovaj majstorski kandidat, pa tu ima sad, pa onda prva kategorija, njih 10, 12, pa druga kategorija, tu ima ozbiljnih igrača, da. I kao, ja kažem, ja bih isto volao da igram šah s njim. A oni kažu, dobro, ko imaš kategoriju? Ja kažem, ja nemam nikakvu. I oni kažu, dobro, bit ćeš rezerva. Ako neko odustane, 20 tabli i ja sam bio 21. na spisku. I ja ništa, ja dođem tog dana, kad je Svetozar Gligorić krenuo, tu sad ima 3-4 profesora i 15-ak džaka. Sve treća, četvrta gimnazija, ti džaci, sve ozbiljni šahisti, da. I u jednom trenutku dolazi mi profesor i kaže, jedan nije uspeo da dođe, razboleo se, dobio ne znam ja šta, uskačeš na tu poslednju tablu. Ja Sejseko, tata moj, ja sećam da je on imao toliku tremu. Što je njemu Svetozar Gligorić bio, kako da vam kažem, odmah ispod patrijarha. Znači, njegov je, tata, znači, a on je znači, da mu da sve, on, znači mene bi dao. Za koliko je on njega voleo i cenio. I onda se upoznao tu sa Gligorićem i kao, evo, tu je moj sin, on će da igra s vama. I stoji tata moj iza moje glave. Sad tu oni kibiceri svi stoje. I ja krenem da igram, ja Sejseko. Znači, Svetozar Gligorić, on ide od table do table, jedan potez, drugi potez i to tako ide, da bi ja na pola partije video da je on prevideo jednog pešaka. Gleda mi je tata ovako, tata gleda isto, znači gleda, otvorili smo osmore oči u tablu dok on obiđe onaj krug od 20. Ja, reci mi za koga tata u tom trenutku navija? Tata navija, mako joj, znači tata, ne znam, tata, kako ti kažem, ja mislim da je pitanje trenutka kada će se srušiti. Od tolike sreće njegove. I u jednom trenutku ja gledam ono i vidim da li smem da ja uzmem tog pešaka ili ne smem, jer vrlo često se desi da je to neka zamka. I da on tebi posle tog pešaka koje ti je ponudio, uzme neku figuru i kraj partije, gotovo. Merim ja ono tri puta, znojim se, gledam. Dao mi čovjek pešaka, imam dva poteza, uzimam pešaka. Hoću li, neću li, gledam u tatu. Tata isto kaže, ne vidim nikakvu, očima sve, ne vidim nikakvo. Ma, idem u rizik i uzmem ja tog pešaka. I krenemo da idemo dalje i jedan po jedna partija, kako to već ide, završava se. Izgubio. Naravno, čovjek igra majstra, u to vreme je u vrhu svoje karijere šahovske i sve ih dobija. I dolazi kod mene i sad na kraju ostavimo nas 3-4 table. I kod mene on kreće sve duže da se zadržava. Jer je valjda skapirao i ja vidim posebno 3-4 poteza. Ne, on ipak pogrešio da to nije meni ponudio. I ja krećem tu da se menjam i da ne znam šta radim da bi ostao sa tim pešakom. I zaista taj pešak meni na kraju obezbedi pobedu. I on obori, obori taj to kralja i čestita i ispostavi se tu da smo samo izašli sam u novinama i to sve. Da smo kao samo neki profesor, još neko to neke nerešena i da smo uspeli to da uradimo. I tu kreće moja priča da bi ja volio time da se bavim. I on kaže, šteta što, kao ili ideš u neku šahovsku školu, rekao, ne, si pročitao neku knjigu. Pazi, ja imam kod kuće 5 knjiga, ali ja ne otvaram ni jednu od tih, jer ne razumem ono što piše tamo. Ja znam samo kako mi kad igramo. I uglavnom, ipak uz neke teologije s koje sam išao iz nekog filma u film, iz serije u seriju, počne nešto televizija, vaga za tačno merenje, zooteke, ostalo i krene tu sad gomila nekih stvari koje se čak ni ne sećam sada i prevagne to sa iskrenom. Ta ljubav prema glumu. I zatvori se to sa šahom i moram da priznam da i dan danas volim ponekad da odigram partiju šaha i naravno da se setim svega i sve to okej. Ali ostalo je tamo u tom nekom začetku gdje je tek trebalo se radi na tom talentu. A čerke joj pokazuju afinitet. One su u početku igrale šah i meni je šah bio zanimljiv da im ubacim šah, zato što to šah je izuzetno korisna stvar. Razvija, na više nivoa, naravno. Dakle, razvija mozak, razvija odgovornost, razvija takmičenje na pravi način, ti mora da pružiš ruku na kraju, pobedio ili izgubio, to je onako vrlo ozbiljna priča. I one su u jednom trenutku odlično to igrale, međutim, faza u životu, znači prosto kada su negde u trećem, četvrtom razredu, četvrtom, otprilike shvatile su one u stvari devojčici da ne mogu da idu, jer to ipak više nekako dečaci s time bave. Onda su se okrenule ka maminim baletskim
stvarima, jer mama završila između ostalog i balet. I onda su se zaljubile u balet i otišle obe u baletsku školu. U tom pravcu, da. Da, Luja Davičo. I sada, praktično, Jana je četvrta gimnazije i vanredno daje svoje ispite u baletskoj školi Luja Davičo. Trenutno se nalazi u Bordeauxu, dobila je svoj prvi profesionalni angažman u nekoj predstavi, a inače završila školu u Monte Carlo, dobila neku stipendiju i bavi se time, mislim, jedno vreme sigurno će se baviti profesionalno. Mada onako deluje dosta smešno kada čovjek pogleda da neko tako može da bude ozbiljan i da sa svojih 18 godina, sad je već napunio 18, da može se bavi nekom profesijom ozbiljno, pošto je i dalje u glavi Sunđer Bob, otprilike, i razmišlja. Ona sad kada je nama van kuće i kada je u Monte Carlo bila i kada... Ja kažem, šta radiš, Jano, kada treba da doneseš neke odluke koje su vrlo bitne? To su one dnevne odluke, da ne može ona nas na Skype da pita sad da li će ući u ovaj bus ili... Znači, to neke dnevne. A ona kaže, pa obično razmislim, tako mi govorila u prvoj godini, moram da priznam. Obično razmislim šta bi Sunđer Bob odlučio i kao tako kako Sunđer Bob, tako bi ona otprilike rešavala. Dobro je rekao da nije Patrik. I u svakom slučaju, to, ona se bavi baletom, a mlađa je druga godina gimnazije, ide isto u baletsku školu, ali vidim da naginje mnogo više ka glumi. Pričamo mi, gadimo, ne mogu da grešim dušu, znači gadimo svaki dan, ne samo ozbiljno, svoje deci. Ozbiljno, znači to sam hteo da te pitam, da li im pružaš podršku u stvari obrnuto? Podršku ćemo im pružati u svakom pogledu. I osim kako da kažem, pa i kad kaže za glumu, isto će imati podršku, ali ono što sigurno ne želim to je da joj kažem da je to sve divno i slatko i lepo i božanstveno, a da u stvari nije tako, ja to tako zaista ne mislim. I sad dok su bile male, nismo ih opterećivali tim pričama, ali sad kad su u gimnaziji, ozbiljno pričamo pa o tome. Počinje ozbiljni razgovor o karijeri. Tako je, znači, jer ako 50 glumaca izlazi godišnje, a već 2-3 godine nema posla ni za tih 50, a nekomu li za nekih budućih 50, onda su stvari vrlo, vrlo teške i ozbiljne. Međutim... Je li ima naznaka da će biti bolje možda? Ne, mislim da ne. Mislim da ne. Zato što u vreme kada smo se mi bavili glumom, bilo je najteže upisati fakultet. I onda kada ti upišeš fakultet, ti si samo imao posle toga... Da završiš. Da. I da se baviš ti. I da biraš otprilike u koje ćeš pozorište ili da bahato kažeš neću nijedno pozorište, samo ću da snimam ili tako nešto. Jer je bilo mnogo posla. Postalo tržište. Da, a sada kad završiš fakultet, ti nemaš ništa. Znači, tu diplomu koju imaš u džepu ništa ne znači. Jer nema posla i ti svaki put moraš da se dokazuješ iznova i nemaš pravo na kiks. U vreme kada sam ja počinjao, ti si mogu neku ulogu i da ne uradiš kako treba, dođe druga, dođe treća, pa ćeš od nekih pet uloga napraviti jednu koja će ti napraviti sledeće uloge. Sada ne. Ukoliko napraviš problem, to jest ne uradiš kako treba, gotovo. Znači, prosto ne dobiješ veću priliku, dolazi, zapljusnete novih 50 glumaca sledeće godine i praktično prosto te samo zatrpa. I mnogo je teško za... Mislim, teško je svuda, ali čini mi se za tu vrstu profesije, jer nije slučajno što se glumci sada odlučuju mnogo za voditeljske poslove. Odlučuju se mnogo za sinhronizacije. Odlučuju se mnogo za spikerske poslove. To nije nastalo zato što oni imaju mnogo filmovskih uloga i televizijskih, nego je nastalo iz jedne potrebe da ti moraš sebi da obezbediš neku egzistenciju. Dnevno. Tako je. I onda kažeš sebi, pristajem da budem voditelj, neki pristanu da uđe u neki reality ili ne znam nija šta što je. Onda mora da zamisliš koliko mu je teško kada na tako nešto pristane. Ali bave se svim mogućim zanimanjima sa strane koja... Onda mnogi glumci odlaze u producente, mnogi glumci odlaze u reditelje, mnogi glumci odlaze i prelivaju se u druge profesije, jer ovde zaista kod nas nema posla. Ali kako da kažem, ona nešto gura, igra u dve predstave u pozorištu Boško Buha, u jednoj divnoj predstavi, zove se Kiša, sa Mandom, božanstvena, na lepa predstava. Ona igra tu Kišu, neku devojčicu, cigančicu, koju hoće da kupe i prodaje roditelji da bi imala bolju budućnost. Divna predstava za decu, božanstvena. Nije uobičajena kao svaka druga, nije bajka. Vrlo lepa Trežnjuć. Predstava. Manda igra tog njenog dedu, gazdu od Čerge. Manuša, igra Dejan Lutkić, igra mnogo glumaca naših iz pozorišta, divna predstava. I igra u još jednoj predstavi koja nam je hit za večernu scenu, zove se Majstori majstori, u režiji Milana Karadžića, gde igra mnogo nas iz pozorišta i van pozorišta i uvek je puna, krcata. I vidim da je se to sviđa, ona jeste zaražena, ne mogu ja da kažem da nije. Inficirana jeste, ali imam utisak da i dalje naše reči tog upozoravanja i priče
čini mi se... Da stoje tu negde kod njih. Da, ali imam utisak da, možda bi ja tako odreagao, da je meni neko govorio, jao, pazi, čuje se, ja bih rekao, ma da, važi, ma jeste, u redu je, ali ja ću to da nekako, jer ja mislim, na kraju kraja možda tako i mora. Jer da nema toga, da ona veruje da će to pobediti, tu vrstu nemanja posla i svega, onda verovatno ne bi ni trebala se bavi. Ali mi kad njoj to pričamo da nema posla, da je teška situacija, mi ne vidimo veliku zabrinutost kod nje. Zabrinutost u smislu, jao, da li ću se ja snaći. Nego nekako gura, ma ne, ja ću to da prevaziđem. I možda, ako je već tako, ako to veruje... Da. Onda neka bude, neka proba, pa da vidi. A Jana, mislim da će se ona baviti baletom. I pretpostavljamo nam da se prepoznala to. Tu sreću, da, uživa u tome i ništa nije teško. Po 7-8 sati dnevno trenira i to je naporno beskrajno. Ja ne bih mogao ni pola toga, ma nema šansi. Rekao bih hvala vam svi, aplauzi, hvala vam sve, nagrade, ma sve hvala, nema šansi. Ali ona vidim da je ništa nije teško, čujemo se telefonom, po ceo dan je dolazi kući u 11-12, ali uveč noću, posle predstave, ali sve okej. Okay. Tako da je prija. I drugo, ima jedan veliki benefit, ona mora da nauči 3 jezika, htela, ne htela. Znači, u ovom trenutku ti ljudi pričaju na engleskom, na francuskom, na italijanskom. Da bi se bavila time. Znači, prosto mora, da bi se time bavila. To je jedan dobar uspon. Beskrajno dobar, da, da, da. I praktično sada, gde god ode u bilo koju državu i bilo koji taj u operu ili balet, ona može da se sporazume, može da vidi šta je traže, šta hoće od nje. Tako da računam da će, sad uskoro pretpostavljam, negde verovatno i da baci sidro na godinu dve, da potpiše neki ugovor na tu temu. Reci mi, Nenade, da li onda glumac ili bilo koji umetnik sposoban da zarad boljeg života priguši tog umetnika u sebi? Da li sme uopšte to da radi? Pa to je ona čuvena priča sa dušom i đavolom i sa svim ostalim stvarima. Vreme nas tera da ipak dušu malo stavimo nekad na prodaju. Pa sve dotle dokle možeš da kontrolišeš to, da je to vremenski ograničeno, pa kao prodajem je samo na 2 meseca, koliko traje to što treba da uradim da bih uzeo neku egzistenciju da radim, dotle to pije vodu. Ali ukoliko se desi dotle da... Dotle to smeješ da radim. Da, dokle se da. A ukoliko se to otme kontroli, pa se to nastavi dalje, onda se bojim da nema povratka nazad. Teško je stvarno reći, jer zavisi iz koje perspektive čovjek gleda. A ako si obezbeđen finansijski, onda nikako ne treba to suzbijati i mislim da treba da se bavimo umetnošću do kraja svog života i da... Svi. Tako je, i da nema nikakve problema. Međutim, kada vas stisne neki račun za struju i kada vas Maxi sačeka na kasi, onda morate da počnete razmišljati i o nekim drugim stvarima i ono što smo pričali o nekim prelivanjima zanimanja. U druge profesije. Tako je, u druge profesije, pa onda vidite i glumce koji se bave različitim stvarima, na kraju krajeva i druge umetnike koji pokušavaju da nađu sebe negde u nekim drugim, možda ranije potisnutim opcijama koje su imali kada su birali svoj životni put. Mislim da sve može dok ne izgubite sebe i dok eventualno ne kažete sebi ja sad ne znam gde sam. Znači sve dotle dokle čovjek može da iskontroliše to i da tog umetnika ne mora da suzbija zarad egzistencije, nego da ga samo kaže, okej, aj sački tu malo... Da ga stavi na stand by neki. Da, 15 dana, 20, dok ne završi neki posao. Sve dotle je to okej. Okay. To lično mislim da je individualna stvar i da bojim se da je sve manje prostora kod ljudi gde mogu da ostave na stand by svoju umetničku stranu i onda imamo neke... granične slučajeva, to je ili da se bavi umetnošću, pa ne daj Bože oda se nekom alkoholu ili ne znam ja čemu, što je uvek vezano za nas umetnike, kako rešavamo problem egzistencije, tako što više trošimo na alkohol i vezuje nas za to. Znači, ili taj granični slučaj da se ne odričete umetnosti i gnušate se svega što može da vam pokvari taj vaš
lep osjećaj, ili onih koji se skoro odreknu te svoje osnovne delatnosti, da li je to gluma ili muzika ili slikarstvo, i praktično krenu da rade nešto što je u ovom trenutku možda malo isplativije. Ja ne spadam u ljude koji osuđuju tako nešto i koji kažu prodao si sebe, jer ne mogu da cenim koje su to muke i koje su to, kako da kažem, lične stvari nateralo tog čoveka da to prosto uradi. A i prosto pitanje je količine njegovog profesionalizma koje on ulaže. Jeste. Ako je izuzetan profesionalac, ako je tako izuzetan kvalitetan... Tako je, i ako u drugoj profesiji napravi nešto. Upravo imaš, to. Da, upravo imaš ljude koje to rade besprekorno, znači ne rade, jer teško se u tim drugim profesijama i zadržiš ako ne uradiš to kako treba. Upravo to, dobro, to je jedan zdrav stav. Jeste. I onda, kako da kažem, ne osuđujem, poštujem. Naravno sam za to da svako radi najbolje posao koji najbolje radi, ali kada su tako neke stvari, to je to. I ja na kraju krajeva u svom životu sam u životu čačkao mnogo toga pored lume. Bio sam i voditelj na televiziji i od Trećeg kanala i od Pinka i od RTS-a. Da, sećamo se i sjajno. Znači, preko hiljade emisija sam i odvodio i radio, bez obzira što sam mislio da to nikad u životu ne bi mogao da radim. Da pričam tako nešto, a da prolazi neko vreme, ali i to sam uspeo da uradim. Pa onda na kraju krajeva bavim se i pedagoškim radom sa tom školicom glume, gde neku decu, buduće glumce ili umetnike, pokušavamo da izvedemo na pravi put, da usmerimo, da. I to sam mislio da neću znati da radim, a eto, nekih 15-16 godina se i time bavimo i dosta dobro funkcioniše, tako da moja osnovna delatnost jeste gluma. Ja glumim u pozorištu Boško Buha, ja ne znam sada manje, ali pre i snimam filmove i serije i šta god, ali između ostalog u nekom slobodnom vremenu radim i ove druge stvari. I onda, kako da kažem, za mene je to sad samo izlet, ali možda će jednog dana, otkud znam, da prestanem da se bavim glumom pa da krenem potpuno neku drugu stvar. Tako da praktično i na svom sopstvenom primjeru sam, eto, ono, kažem sebi, ne mogu da osuđujem i ne mogu da kažem da to sad nije lepo i nije dobro. Mislim da se lepo snalazim i u tim nekim, nazovimo, voditeljskim vodama, koje sad trenutno ne radim, ali generalno sam radio i nije mi išlo tako loše, i kada su zabavne stvari u pitanju, kada su ozbiljne stvari u pitanju. I danas te nije strano prosto. I nije mi strano, i na kraju krajeva nešto sam se i živeo na tu temu. Nemam neku kao sad želju, ovo sad bi volao, morao bi, idem, trčim s televizije na televiziji, jer ako mi se prekine, mislim, moram da nađem neku novu. Sve smo mi to i živeli i preživeli. A isto tako i u ovoj pedagogiji koja me sad mnogo zabavlja, zaista, privatno. I kad god kažeš da deca uzimaju mnogo energije, oni ni ne znaju da ja isto toliko uzmem od njih. Znači, koliko puta da odem na čas, onako malo i umoran i tužan i sve, ali kad ih vidim kako su srećni, kako žele da nešto nauče, kako odem kući potpuno osvežen, da kažem sebi, čovječ, ovo vredi kao da sam bio na nekoj psihijatrijskoj seansi, jer odem kući mnogo srećniji nego što sam došao. Tako da deca koliko daju, koliko uzimaju, toliko zaista i daju, i ako uspeš da napraviš balans taj energetski, onda se vrlo lepo osjećaš u njihovom društvu. E pa pomenuo si da sve manje radiš, ali si pomenuo i u pozorištu, pomenuo si Boško Buh. Jeste. Ja sam slučajno negde na internetu pročitao si neke 2012. bio glumac sa najviše predstava. Da. A to ima dvojako gledanje. Znači, za ljude koji se ne bave glumom i koji nisu iz našeg sveta, oni kažu, bravo, svaka čast, šta 140 predstava sam imao te godine, 87 za pola godine. Znači, strašno. To je svaka čast, je fenomenalno. Dok ljudi iz branše kažu, ja, ovaj nije normalan, umjesto da vata neku krivinu, prosto gleda da ga nešto ne vidi, da se izbjegava, on uzo pa su ga našli. Ne, to je slučajna stvar se desila te godine. Znači, nekad se desi da imaš 3-4 premijere tokom godine. Kad imaš 3-4 premijere tokom godine, potpuno je normalno da se digne nivo predstava tokom meseca, pa on izađe na 25, pa nekad i na 30. I to je skoro svako večer da imaš predstavu. Ali dešava se nekada da prođu 2-3 premijere, da te prosto reditelji ne uzmu iz nekog razloga što ne ide uz tu priču, i onda uzmu nekog drugoga, pa i onda se odjednom izvučeš. Tačno vidiš, da. Da. Tačno vidiš kako se smanji broj tih igranja i onda ti se desi da, na primjer, igraš između 10 i 15, što je negde po meni optimum. Realno. Da, 10 do 15 predstava mesečno, otprilike svako drugo veče ili svaki drugi dan je normalno. Tako da se to slučajno desilo tada, ali, kažem, jedni su govorili bravo majstere, drugi su se smijali kako nisam uspio da se izvuče. Ali tu glumiš za decu, pa koliko su u dečjem pozorištu stvari?
koliko su deca iskreniji gledaoci i posetioci pozorišta i koliko glumac mora iskreniji da bude u radu sa decom nego pričali smo pre emisije o kostimu. Da, najoviše, kako su, da, zahtevniji. Kako za odrasle možeš da se pojaviš ležerni. I scenografija, sve mora biti zahtevnije za decu, što inače obično ne razume ljudi, misle velika predstava više i košta, ali nije tako. Pa iskreno moram da priznam, možda to sad neće zvučati kako smo svi navikli, ali lično mislim da je mit kada je u pitanju ono, ne znam, moraš više da glumiš za decu ili više za velike ili teže za decu, a teže. Lično mislim da je to mit. Evo ja stvarno u svojih 30 godina koliko se bavim i decom i starima, jer imamo i večernju scenu i dečiju, nemam nikakvu, ja mogu da kažem da ja više volim da glumim za decu, ali ja ne mogu da kažem da ja slabije glumim za decu ili bolje glumim kad su deca, a slabije glumim uveče. Znači, mi smo profesionalci i tebi je potpuno svejedno da li ti se ta faca koju sada slikaš sviđa ili ti se ne sviđa, jer ako je ovde neko šarmantan, plav, sladak, mlad i to sve, pa ti je nekako slađe da snimaš, ili neko ovako malo ćelav, stario i ostalo. Prosto, ti imaš tu Hipokratovu zakletvu da moraš da slikaš svakog svog gosta koji dođe bez obzira da li ti se sviđa ili ne. Tako i mi isto glumci. Znači, nemamo razliku između dečije i večernje predstave. Ti možda kažeš sebi, nisam se naspavao pa mi je teže da igram, ili kao što ja, na primjer, sam jutarnji tip pa više volim da igram pre podne nego uveče. To je već stvar afiniteta, ali nikakve razlike u igranju nema, a što se tiče same publike, oni su samo malo suroviji u smislu zato što nemaju te predrasude da kao jeste loša predstava, ali nije korektno da sad mi, ako smo matori, da sad kažemo to naglas, nego ćemo kao da prećutimo, pa ćemo pobeći posle predstave, nećemo se javiti i rećemo divna, neobična predstava, zanimljiva, neobična, da, baš zanimljiva, drugačija od ostalih, da, baš čudno, a ko radi oko s time? I to tako si zvučeš da ne kažeš da je loša, to su drugi izrazi za loša, a deca ne. Deca kažu da im se to ne sviđa ili te beskreno brzo zaborave. Tako da zaborave dok izađu napolje. Pa i to je surovo. Jeste. Jer ja znam, na primjer, kada naša deca koja u školici moraju da napišu kad pogledaju predstavu neki mali esej na temu kakva je bila predstava, da razvijemo malo i to da li im se sviđa ili ne, vrlo često im se desi da zaboravi gde su gledali i koga su gledali šta. I sad ti bi rekao, pa čekaj, kako možda zaboraviš gde si gledao i to sve. I onda shvatiš da on nije to uradio namerno. Nego je njegova podsvest izbrisala nešto što... Ja da kažem, nešto se sjećaš nečega. To kaže, nije mi se svidala predstava. I logično je da mu je mozak obrisao to. Znači, uzeo je hard disk i gotovo. Ćao, nema šta. Tako da, praktično, s te strane, samo razlika u tome što što deca izreaguju odmah u startu ili kažu odmah da li im se nešto sviđa ili ne, a mi kao matori smo u fazonu da ostavimo kao, eto, nećemo da se zameramo da sad ta slika da budemo nego neobična je, drugačija je, razumiješ? To je. Umjesto da kažeš da nešto stvarno nije kako treba. Tako da, samo u tim predrasudama, ali sve ostalo je potpuno isto. I naravno, za decu, za velike ti je dovoljno da napraviš nekoliko slojeva u svom liku ili u svojoj predstavi, a deca moraju da uživaju svim čulima. Znači, deca moraju kostimski da pogledaš da to bude kako treba i scenografski i sve. I samim tim, čini mi se, ja sam siguran da su dečje predstave skuplje nego u pravljenju, u svemu tome, nego što se ulaže u ove. Ali jedino mi to znamo koji se ti igramo za decu, da. Ovi drugi koji određuju koliko novca ide za koju predstavu, oni nemaju... Ne dolaze u pozorište toliko. Nemaju te osjećaje. Oni misle da je to mnogo jeftinije kada se igra za decu. Znači, poruka je da češće dolaze u pozorište i da provere ono čime se bave. Da, i onda bi znali da, koliko su te predstave praktično, ajde da ne kažemo da su zahtevnije dečije, ali neka budu bar na istom, u istom nivou. Nivou, da. E, neću te pitati koja ti je najzahtevnija uloga u pozorištu ili na filmu, ali hoću da mi kažeš koliko je zahtevna uloga roditelja. Da li je to u stvari zahtevnija? Da, to je najzahtevnija, zato što nigde ne piše tekst koji treba da izgovoriš. A izdaje su mnogo knjiga izdato na tu temu, ali sve knjige su nekako lični primjer i uopšte ne mora da znači da će izgledati na tvom primjeru isto i da će tvoje dete odreagovati isto kao što je odreagovao i njegovo dete. Vrlo, vrlo teško zanimanje, neobično, intrigantno, prepuno izazova, svakodnevnih izazova. I lično mislim da ako bi išta trebalo da kažem nekim budućim roditeljima, da lično mislim da se bitka za roditeljstvo, to neko, i za zdravog čoveka,
u stvari završava negde u drugom, trećem osnovnoj, verovali ili ne. Znači, šta si do tada uspeo da uradiš, to je to. Ko sa decom, naravno. Da. Jer, na primjer, Snežani, meni se dešavalo da smo mi, Jani i Mini, kad su one bile male, pričale sva i svašta i glumili, i pričali, i bajke i sve to, i imali utisak da to ide u neku rupu bez dna. I da se nigde ne zadržava. Kao onu furunu kad imaš na sredini, pa dogreješ, ono greje, kad ne greješ, ono postane hladno. I stalno imaš utisak da je to jedan uzaludan posao. Međutim, ne. Kada prođe peti, šesti razred, shvatiš da je to bilo ipak sačuvano na nekom njihovom hard disku. Da su oni upijeli. Da su oni, tako je, i da su oni to negde sačuvali. I onda kada počnu da donose u petom, šestom razredu, a ta granica se spustila, nije kao u naše vreme, ja sam to morao negde u gimnaziji, ali danas je to već četvrti, peti razred. Kada počnu da donose svoje sobstvene odluke, ti onda vidiš da li je taj hard disk njihov pun ili nije. Ako je pun, onda si srećan, jer imaju odakle da crpe tu vrstu odluke. Šta će nešto pametno da urade, a da ne moraju da pitaju tebe. Jer ti se stalno boriš između samostalnosti njihove i svoje uloge. I svoje uloge i da nešto ne pogreše. Znači, Snežana smo išli dotle da smo nosili neki mali toki-voki koji su može na 50 metara i onda smo puštali Janu i Minu da idu same do časova engleskog jezika gde treba preći Cara Dušana na ulicu, gde treba se popeti u Jovanovu i otići u tu, ali oni ne znaju uopšte da mi idemo za njima. I onda se one javljaju i nikako im nije bilo jasno kako taj toki-voki, koji kako inače ne može više od 100 metara, kako on, oni su sad mnogo dalje od kuće, a mi se perfektno čujemo. A čujemo se zato što mi idemo na 50 metara za njih. I onda ne kažu, mama, evo, mi smo prešli ulicu. I onda smo mi bili, ja sam jedno vreme bio dobar duh Kasper, koji išao iza njih, da vidim kao da li se one dobro ponašaju u saobraćaju, a da one mene ne primećuju, ja njih ne primećujem. I onda smo glumili da ja ne idem iza njih 5 metara, a ja na kraju da kažem šta mislim, da li su one... I onda kada se tako igraš sa njima, a mi smo se igrali tako kad su bile prvi, drugi razred, kad su kretale praktično same, onda se to, ono mora to da izbije, kad tad. Znači evo danas slobodno možemo da kažemo da su se osamno stavili. Ali stvara si neko poverenje međusobno. Bez toga nema ništa, ali zaista. Bez toga nema ništa. Ali to mnogo lakše izgleda kad se kaže, nego kad se pravi. Kad se pravi, to je... ono pesak pored same obale gde svaki talasić uzme zapljun i srušiti ceo zamak. E to je bukvalno ta vrsta poverenja. Znači, moraš da vodiš računa da ne bude preblizu, a da pesak bude dovoljno mokar da možeš da napraviš ovaj, taj zamak. I to je takav rizik svaki put. Ovaj, znači, da se ogreješ, a da ne budeš preblizu u vatri. Znači, to je to otprilike. I ovaj, to poverenje se gradi, gradi, gradi. I onda, kada otprilike... Znači, kada ti vidiš problem neki u šestom, sedmom razredu, koji je ozbiljan problem, to je već kasno. To je kao kad nam kažu naučnici, kad osjetiš žeđ, to znači da si već ozbiljno dehidrirao. Ne smeš da osjetiš žeđ da bi popio vodu. To je sjajna misla. E, i onda to je to isto, je to. Kad ti problem napraviš i vidiš u sedmom razredu, to znači da si ga u trećem propustio. Znači, a tad je već izuzetno kasno. I moliš Boga da kazna za to ne bude preskupa. To jest, da ne bude neki put koji je otišao i s koga nema povratka. Nego da bude neki mali koji možda se kupi, plati, da se nešto da prepegla se i da se sakrije. Da. Nenade, bilo mi izuzetno zadovoljstvo da razgovaram. Je moguće je prošlo 3 sata? 3 sata smo potrošili, a rezultat ćemo videti kasnije, a ovo je rezultat tvog portreta, evo izvoli. Jao, jel sad mogu da kažem kao i što kažu ono, jo, neobično drugačije. Znaš kako, ko je radio kostime i to sve? To. Ne, mislim da je predivno. Ali zaista je predivno. Hvala, bilo mi je zadovoljstvo. Jao, fenomenalno, idem kući sa... Znači, sa velikom srećom da pokažem mojim devojkama ovaj, kako lepo izgledam. Hvala ti što si mi ulepšao. Pa trudio sam se da to. Ali... Photoshop, šali se. Da, kaže, pa nije imaš neki kompliment, ali... Ne, super Photoshop. Hvala. Likovni. Dragi gledalci, ovo je bilo još jedno druženje u emisiji Portret kod Ivana. Vidimo se sledećeg puta. Prijatno.